A sad ide onaj blesavi doktor. Ludak. Pomozi mi doktore, moja duša umire. Da li razgovarate sami sa sobom? Može, nema problema. You know what to do with that big fat butt. She get big gula. Pa kad ufati devojku koji je čovjek odmoran kad je spodbije, mislim on je i on je lomi. Dobro veče! Dobrodošli 122. put doktori za nesanicu, divni gosti večeras. Kao što volim da kažem, putem društvenih mreža videli ste ko su večerašnji moji gosti. Šta, imamo večeras mnogo lepih stvari, igraćemo se, čitaćemo, tako, doktore Mačgaljeviću? Tako je, doktore Švekiću. Znači, imaćemo jednu anamnezu doktora Švekića, koju ćemo večeras malo da se pozabavimo. Pozabavit ćemo se novim pesmama mojih dragih gostiju. Obojice imaju hit za sad, vidjet ćemo šta će biti u buduće. Dobre pesme, dobri momci, jedan bio, drugi nije nikad, treći je stalno. Je li tako, Mačgaljević? Tako je. Zadnjih godinu dana. Godišnicu smo proslavili ja i Mačgaljević u nedelju, sami. Godišnicu Grand televizije, bilo nam je super. Možete slike da vidite na www.pogledajslike.com. Tako je, pogledajslike.com, vidite i vidjet ćete kako smo se nas dvojica lepo proveli, mada se nismo ni videli, je li tako? Tako. Ali dobro, nema veze. Tako se najbolje provodimo kad se ne vidimo nas dvojica i kad, je li tako, dobro, fino. Znači, igraćemo se večeras. Putem telefona možete nazvati 40 40 500 011 ili ti doktori za nesanicu gmail.com i Facebook i TV Grand Skype. Da se vidimo malo, pitajte moje goste šta god želite. Ermin Ređić, Bubi, je sa moje leve strane. Evo ga, momak. A, već je najavio ko je imao live pre nego što smo se uključili. Tako hoće li nas neko gledati? Šta ti misli? Naravno da će nas gledati, pogotovo putem moje Facebook stranice u Bosni mnogo prate. Ja sve emisije dijelim, pogotovo ovu jer ovdje sam prvi put. Čast. Tako da će svi gledati. Ja se nadam. Dobro mi došao, mili moj. Hvala, nova boj. Pesma, novi spot. Malo čudan, je li tako? Pomeren, rekao bi, kao i doktor. Za doktor, da. Odlično, super. Dobro. Gospodin koji je bio pre godinu dana, otprilike, Mirče Radulović, hoda po šinama čovjek, ide Mila Lajkovačkom prugom, nastavak, tako da, reći. To je to, dobro večer. Mili, dalje prošlo godinu i nešto dana? Pa jeste, ja mislim malo više od godine dana. Svaka ti čas, dobro mi došao, obećao si, naravno. Da ćeš doneti novu pesmu, novi spot, to si obistinilo godinu dana. Ali dobro, nema veze, nešto me svrbi. Dobro, šta, Mačgaljeviću, šta je kod vas novo? Imao novi film je počeo da se snima, ti znaš te detalje, nemam pojma tačno šta, u čemu se radi, ali će biti za jedno par mjeseci. Odlično, dobro si me izvestio, u budućnosti će biti bolje nego u prošlosti. Da, bolje, da, znači ovih dana do sljedeće godine, sigurno. Tako je. Kako ekskluzivom. Eto, vidiš, ekskluziva.ba. Da. Dobro, 122. put, predosadni i nešarmantni doktor iza nesanicu, odužilo se, boga mi, 122 puta. A ti si bio u 60. nekoj, čini mi se, znači pre 60. emisije. Znači polako stičete stanarsko pravo. Stanarsko pravo, 120. 12 godina. Boga mi. Treća godina Grand televizije, jako uspešna, kao i prva, kao i druga, kao i sve naredne koje će biti. Moja koka obrazila se, ne priča ništa, ali dobro, šta da radimo. Pričat ćemo večeras o divnim pesmama, kako smo došli do spotova. Mirče, ajde ti za početak, ti si zadovoljan, vidim. Ja sam zadovoljan prvo sa tvojom pesmom. Ja sam zadovoljan. Stvarno mi se sviđa, da. Evo najiskrenije. Hvala ti. Lep spot, lepo si to te sve sredio. Šta je reći, ko je radio? Pesmu je radio, tekst i melodiju radio Baša. Dragiša Baša, aranžman Vuk Zirević. Vučina stara. Vučina stara, neponovljiva. Da, i da. Ja sam iskreno zadovoljan. Malo se odužilo sa tom realizacijom celom, tog celog projekta, ali na kraju se isplatilo jer ono, hteo sam baš da budem do tačke bukvalno zadovoljan i to je to. Iz koliko si puta ispevao pesmu u studiju? Je bilo naporno ili? Pa pesmu sam iskreno iz dva puta ispevao, zato što prvi put je bilo ono okej, ali to je bilo više Vuku okej.
ali ja nisam htio da bude okej, nego da bude full. Bukvalno i onda se videla razlika. Pa iskreno, tad kad sam prvi put snimao, bilo je ono i dosta posla i svega i onda umor taj u glasu oseti se. A drugi put sam ono malo napravio pauzu, jedan vikend sam preskočio pa sam ono radio bukvalno cele te nedelje u studiju. Dobro, lepo. Ali stvarno zadovoljan sam. Sad oko spota je bilo malo teža varijanta iz razloga što smo imali ono incident, znaš i sam kako je to kad prikupljeni, ceo dan prikupljeni materijal, nažalost, izgubimo. Odnela Sava. Dobro, dešava se. I onda smo snimali ponovo i drugi dan, ali dobro. Dobro, za one sve koji te prate, oni znaju da si imao tu, pisalo se u novinama o toj jednoj nelagodi, kako bi ja rekao, ne bi rekao nesreći, koja se desila, sve je u redu, živ si, zdrav si. Živ, zdrav, da se primetiti. Eto i jedna potvrda još da je sve u redu, da se ljudi ne sekiraju, onaj ko te zna i ko te voli, naravno, zabrinuo se, kao i svi mi koji smo normalni ljudi. Da, pa to malo više ono i sve to kad ide od usta do usta, onda se nikad ne prenese ona prava priča zaista šta se desilo, ali ono, mislim, ništa nije to strašno, jer ko, što kaže, ko radi taj greši, ko vozi, ja sam ono, bukvalno, aman svaki dan za volanom i onda prelazim veliku kilometražu i desilo se. Nije bio umor kao što svi misle, nije bilo prekoračenje brzine, nije bilo ništa, jednostavno bila je gužva na Ibarskoj magistrali, bukvalno auto u auto i onda, što kaže onaj, iz izuzetnog puta, izuzetno jako prekočio i nije se pilo ništa. Hvala Bogu da si tako završilo. Dobro, dobro. Vodite računa, eto kad smo kod te vožnje, akcija kreće, to je skrenula je od juče, najavili su... Od večeras. Pogotovo sutra vodite računa, sutra je specijalni dan. Nulti dan. Nulti dan, eto. Hoćeš da upoznaš malo naše sugrađane o čemu se tu radi? Da, to je akcija, inače kako u svetu, tako sad i kod nas. Nulti dan, nula alkohola, nula prekoračenje brzine, ništa od toga ne prolazi ovih dana. Samo za volan. Vodite računa, bit će kontrole, vežite pojas. Obavezno, makar su udavili, morate da vežite pojas. Tako je, bravo. I kad idete u rikverc, obavezno, vežite pojas. Da, bravo Močgaljeviću, divno, nulta. Pozitivno. Da, vodite računa, stvarno. I krajnje vreme bilo da krenu da to praktikuju. Nula je nula. Nadzire nas Evropska unija. Oni to pomno prate šta se dešava. Kao i uvek, pa da. Tako? Nije zgorek. Biće sutra zanimljivih stvari. Bubi, šta ti kažeš? Kako si ti zadovoljen sa tvojom pesmom? To je jedino ono što ćemo reći ozbiljno u ovoj emisiji, da. Mislim, da se malo pozabavim. Ako ću malo ozbiljno pričati, da kažem da sam onu prvu pjesmu Moje se krvo venama koju sam snimio za Grand, bila je ono nekako emotivna, baš ono što sam ja htio tom prvom pjesmom, a ovu drugu tražio sam nešto otkačeno, ludo i uspio sam da dobijem to. Pjesma se zove Što se ljutiš i za sve one u Bosni poznaju tu pjesmu jer to je u Bosni bio hit prije nekih 10 i više godina. A ovo vidiš, to nisam... Grupa koja je izvodila tu pjesmu zove se, odnosno zvala se Punkt. I to je bio jedan otkačen lud hit, međutim, dečki iz te grupe su razišli se, ali su nastavili muzikom, pola mi svira sa Dinom Merlinom. Iš, ni manje ni više. Razišli ti ili se opanci, što bi rekao. Da, ja sam tražio pjesmu, dobio sam autorska prava i onda sam odlučio da snimim jedan spot lud, totalno. Ja sam mislio to tvoja, baš ono, baš tvoje. Lepo si ti to. Eto, spot je takav kakav je. Jeste, super, otkačen. U koliko si učestvovao u toj režiji tog spota? Pa, ekipa koja je radila spot je Legia Artis iz Bosne. Dečki su jedna mlada ekipa, friška, ali ja sam izuzetno zadovoljen i na osnovu spota već su dobili dosta posla i to mi je jako drago. Dobro, lepo, lepo. E, krajnje je vreme, evo, prošli smo koliko već 10 minuta i čekamo na vezi je Dušan Cakić, kao i svakog utorka. Da vidimo šta kaže naš dragi dopisnik iz Leskovca, Dušan Cakić, ispeglano košuljče, vidi ga. Bravo! Dobro veče, Dušane! Dobro veče, doktore, vama, Mrđgaljeviću i veliki pozdrav za Bubija i Mirčeta. Košulje, spremni smo ovako lepo da pročaskamo. Tako je, predivni dečače, izvoli. Bubi, čao, i tebi? Ćao, veliki pozdrav. Pozdrav, eto, drago mi je da ponovo sarađujemo kao što smo i u Leskovcu na Roštiljadi. Uuu, ništa mi nije rekao. Hvala i meni, pa evo, ja sam imao, od jedan koncerta bio i u Leskovcu,
stvarno je bilo nekoliko hiljada ljudi. Ili 5000 ćevapa. I videli se na stonom fudbalu. I na stonom fudbalu se videli pa malo roštiljali. Da, imao sam priliku da radim intervju kod vašeg kolege, tako da smo se već upoznali. Zaista mi je drago, je tu iznenađenje mi da je on tu večeras s nama. Odlično, pukla mi je stolica. Bilo je lepo, kao što ovde kaže, nekoliko hiljada ljudi i vi, doktore, dobri ćevapi. I bio je super. Super heroj neki. Super je bilo, super. Heroj, da. Super prova, Gubi. Pomenuo si tvoja nova pesma Što se ljutiš, dobar i sport. Onako, kažeš je obreda grupe Punkt, pa kako si došao na ideju, ali na kraju dobro se ispalo. Pa, kao i prošli put, zapamtio sam da si dobro informisan i jako dobro pripremiš ta pitanja. Zaista mi je drago da si da me pitaš to. Pa jednostavno, ta pjesma je kad sam ja bio dijete, to je bilo kod nas hit, tako otkačen, lud, isto je bio spot. I ja sam razmišljao kakvu pjesmu da snimim, nešto tako da nađem ludu. Međutim, svi autori koji su slali, u tom trenutku slali su neke ozbiljne pjesme, balade, meni je trebalo nešto ludo. I onda sam se sjetio te pjesme i eto, kontaktirao sam autore, dobio autorska prava i snimio, a onda akcenat je bačen na spot, da spot bude nešto što nema. Da, što nema kod nas i uspjeli smo da snimimo takav spot. Eto, zaista moji pratioci na Facebooku, fanovi, prijatelji su zadovoljni i ja sam presretan što je ispalo sve tako. Super, mogu da ti kažem da je zaista ceo paket top. Ipak ti trebalo posle balade Moja se krvo venama jedna brža pesma. Hvala ti, Bubi. Evo, kažem još jedno pitanje. Mnogo radiš, dosta nastupaš. Jedan od narednih koncerata je u Frankfurtu, 6. maja, u takvom dne. Sve znam. Sve znam. Pa dobro, to je... Si rezervisao kartu. Pa eto, u Frankfurtu imamo jedan veći koncert, tačnije Nida kod Frankfurta, 6. maja. I ja se nadam da će biti super svi oni koji nas gledaju i večeras i koji će nas gledati preko portala Grandovog na YouTube kanalu. Pozivam ih sve da dođu, bit će to nezboran prvog. Samo datum još jednom. 6. maj. Znači 6. Nida, Frankfurt. 6. maja. Hvala ti puno, Bubi, biće isto, biće vrhunski. Hvala ti još jednom i ja se nadam nekoj ponovnoj ovakvoj saradnji jedan na jedan kao što je bilo u Leskovcu. Hvala puno. Hvala i tebi, vidimo se u Leskovcu. Ne može biti 2-1 ako vas je dvojica. Bez ćevapa. Ili 2-0 možda bude. Mirče, zdravo tebi. Zdravo, zdravo. I kod tebe nova pesma Hodam po šinama, spot. Gde si radio, na kojoj železnici zapravo i otkud Teja Tairović u spotu? Otkud Teja Tairović? Pa eto, napravili smo dogovor neki onako... Voli vozove. Voli vozove, da. Njena želja je bila da postane mašinovođa, ali je otišla više u vode, muzičku estradu i tako to. Ali šalim se malo. I ona ima novu pesmu, tako, izvini što prekidam. Tako beše? Da. E, da. Izvini. Prači. Ništa. Ništa, znači, što se tiče te, više onako neki dogovor smo napravili i naravno ona se složila, sam ju pitao onako čisto spontano, volio bi da neko od kolega bude u koje je atraktivan, od koleginica u stvari, koje je atraktivan i ko mislim da bi mogo da iznese tu ulogu u spotu. I ona je naravno pristala na to, što je meni veliko zadovoljstvo i eto, odatle Teja u spot. Inače, radili smo više puta zajedno i na svirci smo. Autori pesme. Autori pesme, malo pre smo rekli na početku, Vuk Zirović aranžman, Baša tekst i Bojan Stevanović spot. I otpevao naravno Mirče Radulović. I Mirče. Hodao po šinama. Da. Hvala ti, Mirče, puno jedno. Gde te možemo vidjeti, da li imaš neka stalna mesta ili... Pa nemam ništa stalno, to su sa strane sve neka gostovanja ili kafana Beograđanka u Beogradu ili... Mada sad je dosta počelo ovih privatnih proslava, tako da sve informacije na Facebooku, ko želi da dođe na bilo koji nastup... Facebook stranica, ko želi da ide na nastup, nek ide. Da, bukvalno tako. Dobro, lepo. Da. Dobro, ti si... Hvala puno i samo nastup. Nema na čemu. Imaš i neko za nas pitanje možda da... Dušane, pobego ti malo kadar, možeš da koriguješ. Kadar, malo, imaš mnogo lufta iznad glave. Luft. Takozvani headroom.
Headroom se to zove. Jedino ako, ako ćeš da staviš neki cilindar na kraju uključenja, onda je okej da... E, onda to ti je opravdano da. To, da. Da, ovako ne može da bude toliko tog lufta. Cilindar. Opravdano je opravdano. Zašto da ne? Možda će čaj staviti ćevo što je ovdje. Imam za vas pitanje, eto, kako ste proveli ove praznike, koji, praznik zapravo koji je bio sad u nedelju. I rođendan Grand Televizije treći. Odlično smo proveli. Da, jajima Džgaju, smo se našli u nedelju, popili smo kafu. Kad smo se sreli sa jajima, to je pucalo na sve strane. Njegova jaja protiv mojih jaja. Da, kratke, slatke reklame, što bi rekla moja draga pomorančica Vesna Milanović. Samo da najavimo, sljedeće nedelje je Doktori za nestanicu, Dragana Katić i pomorančica Vesna Milanović. Prvi put u Doktorima za nestanicu. Dragana Katić drugi put, kao i Mirče, a Bubi prvi put. Znači, neko tu ne, dobro. Imamo Miloša Brkića večeras, imamo premijeru njegovog novog spota i nove pesme. Jedna divna pesma, onako emotivna, što bi se reklo. I ne znam da li je moj dragi kolega... Greg doktor sa 7-0. Greg sa... Bravo. Evo, viš šta je kolegijalnost. Šta, šta? Rekao je čovjek naziv Greg sa 7-0, se zove pesma Miloša Brkića, koju ćemo vidjeti malo docnije. Da li si spremio za naše goste neku pesmicu? Jesam možda... spremio i više pesmica. A ja sam za tebe spremio brzalicu koju ćeš ti... Jedva čekam. Samo da obavestim ljude da je napolju počela kiša da pada, da prognoziraju da će biti snega. Klizavi su putevi, ljudi, vodite računa ako idete negde van svojih domova, vozite pažljivo, sobe ruke na volanu, 10 do 2, nulti sat je u pitanju, slojevito se i dosta tečnosti morate znači... da popijete i znači ne brže od života što bi rekla ona. Dve kajsije. Ne brže od života, predivni Mačgaljević, naša stanija na putevima. Da, bravo. Da, možemo hvala. Da ti odaberi pesmu, ja ću tebi odabrati jednu brzalicu. Hoću. I da čestitam futbalerima Partizana na pobedi u današnjem derbiju. Dobro. To je moja obaveza, izvini. Evo, izvoli, ova zaokružena bit će tvoja brzalica. Brzalica. Evo, izvoli, dobro, hvala. Pa kreni. Sve su zaokružene, koje moje? Samo, vidite sa plavom. Znači, ako nisi znači, dobar, znači, ideš kod. Znači, prvo da uvedem narod kako bi to trebalo Logopeda. Da zvuči, jel da? Ajmo. Petar plete Petru plot sa tri pruta po tri puta, brzo pleti Petre plot sa tri puta po tri puta. Eto, ajmo, sprve, kako sam ga... Ne, ne, tri puta morate. Po tri puta, plota po tri puta. Dok ne stignu tri pruta. Ajmo. Petar plete brzo plot sa tri puta po tri puta, brzi Petar, Petar plot sa tri puta po tri puta. Petar plete, smešno ti je, jel da? Sad čekaj tu, da vidiš da te čekaj. Kako Petar plete? Petar plete Petar plot sa tri puta po tri puta, brzo plete Petar plot sa tri puta po tri puta. Bravo, bravo, ali si ispoj iz ritmom. Petar plete Petru plot sa tri pruta po tri puta. Da. Brzo pleti Petre plot sa tri puta po tri puta. Po tri puta. Sa tri pruta dobro. Po tri puta. Karanfil se karanfilićem za karfiriju. Opa. Pa čere. A karfil? Ok. Kafini. Dobro, nađi pesmu za, našeg, za našeg Bubija. Evo, za Bubija. Molim vas, politička podloga. Moram da priznam da, da si ti već spremio jedan fini, jednu finu pesmu ovde i štikliros je, ja ću je pronaći, dok ja ne pronađem. Evo samo, ja ću je pronaći, samo da vas podsjetim da počele kiša da pada napolju. Napolje, napolju, da vozite polako. A objasni mi o čemu se radi. Jednu ti će da čuješ ćemo... muzičku podlogu. Da. I na osnovu muzičke podloge ti trebaš ovaj tekst tako da stopiš da to ima smisla. Da, ali moraš što izražajnije nekako da našim dragim gledalcima koji su imali naporni dan danas, da im nekako olakšaš. Skinite čarape i polako. Udahnite duboko čarape. Evo, kratko ćemo jednu, da. Osjećam se zove pesma. Pa ću ja... Dakle, dobio sam tekst i muziku, a ja... Ajmo, ajmo muzika, molim vas. Slušaj muziku. Ajde muzika. Može malo jača muzika? Molim vas, malo jača muziku, izvolite. Iz C-mola, ako može. Još jače, još jače. Slobodno, mislim, odreci to. Nije, nismo. Okej. Okay. Ajmo. A ti pevaš? Kad se smeje... Ja treba da pevam, ili? Pa ne, možeš da pevaš, možda odreci to. Kako ti osjećaš? Kako ti osjećaš? Kao grlo mu jagoš. Da. Ponegad, kad se smeje... Aha. Vidi ga, Bubi. Ljudi ne osete moju sreću. Ponekad kad plačem, ljudi ne osete moju tugu. Zato je najbolje da gledate me, doktore. Šta mu piše? Čekaj, šta piše? Pa gled. Evo ja ću, sad. Ne znam šta mu je smešno, stvarno. Ljudi, ja ovu dalje ne pijem. Osjećam. Slušaj.
Osjeća. Mi u Doktorima predstavljamo mlade autore, evo ti znaš, zove se Jovan Ristić, čovek je iz Jagodine. Pesma ovako, kaže, ponekad kada se smejem, ljudi ne osete moju sreću. Ponekad kada plačem, ljudi ne osete moju tugu. Zato je najbolje da prdnem. Kaže on, to će sve osetiti. Da. Eto, kratko. Sviđa. Dobro, mislim, da. Čovek se, evo, pozdrav, piše tu sve. Pozdrav iz unutrašnjosti, je li to to? Da, evo. Da, dubine duše. Tako je. Imamo telefonsko uključenje, dimo ko nam je na vezi. Kome kažemo, dobro, mirno veče. Dobro veče, Hristos Vaskrsine. Vajstino Vaskrse! Aaaa! Pa tetka Ljubinka! Jee, sine moj, pa šta ti jeste li vi to? Žive, tetka Ljubinka? Jee, mogla sam i da umrem, bolesno sam bila. Uju, daleko bilo. Zato vas nisam i zvala, sad mi... A prvo ste trebali doktore da zovete, ako vam je poznilo. Da, tetka Ljubinka! Pa, umreću ja, uskoro, ja mi pokažem. Nemojte, mlada je to neizbežno, svi jednog dana ćemo, jel da? Ej, Bože, Bože. Nije meni dobro. Volim vas puno. Puno te kogi volim. Hvala, tetka Ljubinka. Čuvajte se, nemojte, nemojte da plaćete. Prse moje lepo. Šta si radio, sine? Što si bradu tu stavio tako? Da, bre, što bradu tu? To mi je plastična, skinem posle. A dobro, skini i obriš se ako si spustio bradu, obriš se. Pa nisam, nego ja to od plastike stavim, dobio sam za vodu. Pa malo, dobro, promeniš malo. Jeste, tako je. Jel ona, ja kada je okrenem, ona je crna. Kako je rule, kako su... To sam čuo vas da pitam, jeste strijeli rule, tel debel još? Nisam videla. Rule Jagodić naš, Rule. Jeste, Zoran. Kako Jagodića debeo, Bože sam čuo. Zoran Jagodić, da. Naš Ljubljanin, jeste. Kako jede bobičasto, a debeo onako. Ja. Bolje da je Prasić da se prezvije. Jeste. Rule Prasić. Gogo moj, sire moj. Kako ste vi, ste dobro, tamo im ste dobro, dobro smo, tetka Ljubinka, hvala na pitanju. Družimo se. Kako je Jovana? Kako je... Dobro je Jovana, dobro je. Jovana je dobro, gaj drugo dete, dobro. Jelda, a ona mala, kako ona druga... Mala je Mara. Ona, ja ne mogu da sjetim imena. Maja da nije. Maja, jeste. A, Maja farbala ovo. Aha, dobro. Dobro, tetka Ljubinka, kako je ćera, šta radi? Pa dobro, ona otišla na posao, da dobila otkaz tamo gde je radila. Pa kako otišla na posao, dobila otkaz? Pa u nacionalu radila 17 godina i sve ih otpustili. Ej, Bože. Sve ih otpustili i dali im otkaze. Da, evo, režija je čula to. I onda je prešla u hotel park, tu jedno mesto je imalo i tu je počela da radi. Dobro, tetka Ljubinka, imate neku želju da vam ispunimo? Pa imam meni želju, vašu želju po... Po našem izboru, pozivam svu tu decu tu i tog našeg ovog dečka, ovog tu što je tu sa vama, ne znam ko je, ovi dvojice mladića, ne znam koji su, koji je ovaj dečko ovde? Nije naš. Miloš Krasić. Gledate li vi kako, jeste upali televizor? Miloš Krasić. Miloš Krasić. Miloš Krasić i ovaj drugi. Željko Vasić. Kako se zove? Željko Vasić. A Leha Vasić, a? Pa da. Evo je Marija ulazi, evo je Svele. Evo je Maja ulazi da pita za nju. Aha. Dragom se, što smete? Meni je interesantno. Ljubim te mnogo, evo ti je Maja, evo. Evo. Alo! Alo! Kako je? Jel ti znaš ko su... Svele! Jel ti znaš ko su gosti večeras? Hristo sa Svese! Hvala, vaistinu, da. Vaistinu. Kaži mi ovaj... Živi zdravi. Evo, ja sam sad došla gogo sa posla, evo sad sam ušla. A kaže, mama, dobila si otkaz, a ti došla s posla. A to je neka fora. Pa evo, dobila sam na drugo mesto, ista firma sam na drugo mesto. E, pa dobro. Marketinški trik. Da. Hoću da pozdravim sve ovde u studiju. Hvala lepo, živa bila. Da vas puno volim. I mi vas. Da ti mi živim zdravi. Takođe. Tebe gogo najviše. Pa, naravno. Ali sve vas volim, sve. Pa, dobro. Puta četiri Krasića najviše. Da. Dobro. Ljubim vas puno, laku noć, prijatno. Laku noć, prijatno. Pozdravite ove igrače Bajera. Pozdravite moga tatu. Trebaš ovaj, da kažeš ovim koji zovu u emisiju, da upali TV. Ne mora, nije obavezno. Tetka Ljubinka je od prvog dana. I ona neki put i ne to, vidi ko je gost, znaš, nije to. Da. A čekaj, što si ti imao pre... Nulta je samo za volanom, nisi razumio. Kaže, na izložbi pasa, bio je pas Vasa.
svih rasa. I dok traje, izložba traje, pas laje, laje. Čekaj, što si čarape pomenuo ti malo pre? To a izložba petiš? Traje. Nećeš da pričamo na tu temu, a? Na koju izložbu? Čarape si pomenuo malo pre. Ne, smiješa ti, ja. Traži ih, jedno su nas slonjene na zid. Tamo. Nešto mi je tu u glavi. Za gospodina, molim te. Ajde meni. Ne, on će to da pokida, on je... Režija, molim. Molim, molio bih. Koju ćete? Prdzon. Prdzon. Daj neku što duže kad ću. Ajde te čujem. Dušan Dojčinović. Ajmo, muzička podloga, molim vas. Ajde, upleti ga mali. Idemo. Opa. Opa. Ajmo, Vinče. Pa kaže. Ko grbava kifla sam. Podrplja. Od piraljaka. Za veš. Od mene, od smenje, će umreš. Ehe. S visinu oljuštim duvan, duvar. Koliko si mu pesmu dao metarima? Metar i po, brate. Ne, majke. Metar i želja poraste. Taj neku manje. Ne, možeš... Pa ne moraš cijelo, možeš samo... Ne moraš cijelo, ne moraš cijelo. Ne moraš cijelo, ne moraš cijelo, makar taj metar cijelo. Pročitaj. Posle ostavi ovo sve ostalo. Dobra knjiga. Kaže, nemo. Ko grbava kifla sam, od piraljka za veš, od mene, od smenje će umreš. Aha. S visinu oljuštim duvar. S plafona. Kude da ugnem? Kude da ugnem? Šta znači to kude da ugnem? Kude da ugne, bre, gde da ode? Dobre, ne moraš, vidim nemo, da te mučim. Da se mučiš, da se graške znoje ubivaju. Ne znam ko je pisao, kogod je Dušan pisao, Dojčinović. imao je dobru inspiraciju. Brod. On to, mi to često čitamo, ništa ne razumemo, celu knjigu pročita smo. Ništa, ali je vrlo pouč. Secko čuvar. Eto, stvarno nismo ništa. Život je lutanje, uklet je onaj koji luta. Ipak, koliko uklet, brod ipak nađe svoju mirnu luku i iskrca se na sigurno. Dušan Dojčinović, stalni pratilac i gledalac doktora za Veselicu, poslao knjigu, mi pročitali. Mogu bi onda dođe šta hoćeš više, u emisiju da predstavi... Da. Idemo da na pesmu, kao što najavih, Brkića, našega, dragoga, Miloša, nova pesma, pa se vraćam u studio da analiziramo anamnezu doktora Švekića, kako postati šmeker danas. Ajmo. Nepoznato telo pored mog, ukus nekog lošeg vina, oporog i ženski parfem nepoznat. Znam, opet sam probao da oteram tvoj lik, ne pada sećanje na tako jeftin trik. A prošlo ziše mi za vrat, kad te sreća žulja, imam ona isti broj, greh sa 7-0, tu je neko tvoj da sa tebe skine skupe haljine i lažni sjaj, još ti pravimo smeštaj. Laž, svaki dodir, svaka reč što drugoj dam, idem, ali nigde se ne pomeram. Stojim kao ukopan tu, gde si jednom hladno rekla da je kraj. Al kad ti malo greha zafali za raj, đavo te uvek čeka, znaj. Kad te sreća žulja, imam ona isti broj, greh sa 7-0, tu je neko tvoj da sa tebe skine skupe haljine i lažni sjaj, još ti pravimo sve. Kad te sreća žulja, imam ona isti broj, greh sa 7-0, tu je neko tvoj da sa tebe skine skupe haljine i lažni sjaj, još ti pravimo sve. Skupe haljine i lažni sjaj.
ti pravimo spektakl. Da. 23 sata 0-0, kažu, eto, znači ode Bayern, ništa od Bayerna. Cristiano Ronaldo. Dao je drugi gol. Eto, to je to, znači je. Bayern, vidimo se, auf Wiedersehen. Ko zna znako, ne zna dva. E, šta misliš, ko će svojit link prvaka ove godine? Pa ne znam, stvarno, Real. Ja... Real i Juventus. Ja mislim, da, Real. Ja bi voleo Juventus, pošto... Žabar ja? Znam, tamo sam kupio farmerke. Tamo sam ja igrao. Zbog Buffona. Tamo sam igrao ja. Doktore, tamo sam igrao ja, Krasić, ono... Juventus. Da. Sad sam prešao drugi klub. Jeste bavio neki sportom? Ti si mi rekao si bio karatista. Jesam, karatista. Profesionalno sam se bavio karateom, međutim to je bilo u periodu... Jesi u katama ili borbama? U katama. Bio sam u borbama, ali u katama sam bio prvak države 3 godine. Svaka ti čast. I onda sam bio u reprezentaciji, putovao sam po svijetu i tako. Lepo, vidiš. I onda sam uzeo gitaru jednom u školi, pokušao je neka curica oko mene, druga, treća, vidim ja žene uz gitaru. A ti tamo radiš kate u zoru i ništa. A dan danas sam sa svojim trenerom, odličan prijatelj, družimo se i ja njemu uvijek kažem, onaj, on je majstor karateja, njemu uvijek kažem, trener, trebao si gitaru isto malo da vidiš. Pa dobro, kako je to dobro. Volele su devojke, uvijek njemu se devojka zvala Kata. Pa on ima učiteljicu Katu, tako je na vežba. Kata. On je sa Katom vežbao sve godine, putovao po svijetu. Kat sam mlakar. A znaš ono kad je otišao čovjek u doktora i kaže... U, masan vic, volim, ajde krenu. Kaže on njemu. I doktor, imate li šta protiv kašlja? Kaže doktor. Zato, kaže doktor, nijem ja ništa, protiv kašlja sam ti kašlja. Samo ti kašlja, nema problema. Kaže, oprostite Kastina, plata 2 mjeseca, oprošteno. Oprošteno. Da, Mirče, ti sport neki, futbal sigurno si igrao kuklinac. Bočanje. Ono ispred, a? Pa kao klinac sam igrao futbal, ono, i odbojku, i nema koji sport nisam. A ništa ono, ne profesionalno, ne u smislu, ništa, ne, ništa, aktivno. Pa bilo je svega, ono, znaš, kao klinac si bukvalno neopredeljen, svud si, svestran si, znači, sve bi da probaš, i futbal, i onda posle 2 mjeseca te prođe želja. Ti beše sviraš? Da, sviram pomalo. A dobro, kad si krenut? Znači, ne, sada nešto. Ko klinac? Pa ono, kao klinac, više mi je bilo to, ono, neka želja da sviram. Ali sam počeo da pevam. Bane moj burazer je više bio za tu varijantu da peva i svi su mislili da će on da postane pevač, ali ne. Pozdravljamo ga ovog puta, vjerojatno gleda Bane. Dobro, šta, hoćemo li krenuti na anamnezu možda da vidimo kako je danas? Pošto se vas dvojice dosta krećete, ja i Mačgaljević, ajde tu i tamo. Ja zbog godina i već slabije se krećem. Ja uglavnom ležim, molim da legim. Hoćeš ti jednu pesmu za tebe? Ne, neću ja, ne. Mislim da krenem čisto sa anamnezom. Ne bi da te prekinem, ajde. Ovako, šta danas žene vole? Eto, ja uđem na te neke ženske, jel tako, strane, pa onda, da li žene... Kaže ovako, nekoliko razloga da nikad nemate partnera. Kaže, plinovi raznih vrsta i izvora nisu u opticaju, što će reći. Da li si šmeker ako, na primjer, neki put ti se desi da, jel tako, ispuciš, da podrigneš, na primjer, ili... Da. Ili goluba da pustiš. Goluba da ili da pustiš goluba Mira, jel tako. Da li žene to tolerišu ili ne? Šta kažete? Ma, tolerišu. Do koje granice? Ima je to simpatično. Do granice bola. Do 2 decibela. Preko toga kad pukne, onda se boli kuša. Dok meri, dok ne mora sa Geigerovim brojačem da se meri. Čim pukne, ona kaže, ju si normalan da gluvim. A da li se ti plinovi učestaliji su što je veza duža? Da li si nekada na samom početku veze pustio neki plin? Pa sve zavisi da je domaća hrana ili je kupovna, znaš. To su običajne stvari, to se nama desilo. Čitao sam, kad smo već kod toga, čitao sam kao dugo sam sa devojkom u vezi, onda kao sad nam je glavna igra kao u fazonu, ja pustim goluba, ona pogađa šta sam jeo. Da, pa to je uveče kad nema struje, pa se ono zanima. Da se zgreju malo.
Dobro. Znači, mislite da to ne može da poremeti? Ne, ne može. Samo moraš da imaš prigušivač da to ne bi stvarno oštetilo slušni aparat, pod broj 1. Pod broj 2, ako je domaća ili kupovna hrana, ako je domaća, onda imaš plikavac, onda možeš dođe do problema. Da, koliko si popio deterđent, neki možeš da, je tako? Sa drugarima, da. I ima treća faza životinja. Dobro, dobro. Ili kornjač ili nešto sliče. Šta ti kažeš, Bubi? Slušam. A to su sasvim normalne stvari iz života što se nama dešavaju. Mi bi to preneli malo, je li tako, da porazgovaramo. Niko ne priča o tome, naravno. Ali kako Nemci, on podrine i ovi kažu... Da, na, prijatno, prijatno. Na primjer, ja sa Robenom, a kad sam... Robenom kad je ruča ono, da, ti si ispustio bolu, bolje neko mašala. Ja kad sam bio kod Fari Steingera i Jane na svadbi. Isto je tako bilo. Da. To je sasvim ja malo došao i rekao Auf Wiedersehen. Odmah na vratima, obradovao se. Kako kaže, ne? Kaže Auf Wiedersehen. Ja kažem, znaje, dobro večer. Dođu gosti, ti oči. Auf Wiedersehen. A pohlo ništa. Kaže Auf Wiedersehen, super si doktore. I nije me primio, ne znam zašto, a obradovao se. A lepo. Dobro. Kaže ovako, druga stavka je javno izražavanje, i, ne, istraživanje tela. Što bi se reklo, čačkanje nosa ili... Da, da to sve što da nađeš delimo na pola. Da li može to devojke da tolerišu? Ništa mi niste otkrili. Šta kažeš ti, Bubi? Pa šta ja znam, mislim da ovaj... Šta ti kaže devojka kad vidi da to radiš? Kaže, daj bre, seljako, jedan, šta radiš? Pa nisam imao tu situaciju. Nisi imao baš, ili baš materijal ili... Ne, nisam imao tu situaciju da ovaj, da... Mislim, svako se desi zasrbinost, ali nisam procurao nešto, šta ja. Da. Pa ne, nego ono, mislim, jel... Ono. Ne, a vidiš šta je jednom bilo, ja pjevao sam u nekoj hotelskoj sali i sad ovaj, ono, svi jedu ručak i sad neka žena uzela čačkalcu i sad će to ono da čisti zube i ovako je ono, da kamera mi ovaj u krupnom kadru prikaže, ovako ona je stavila ovaj čačkalcu i sad svi ono stavi tu, znaš, ona ovako. Ona da vidi da li neko... Ona je htjela da vidi ko je nepristojen i gleda nju dok ona čačka zube. Da, da, to je da. Htjela ona da vidi. Da. Zumeš, to je ta, ta fora. Da. Ona je to... to i da, to su Indijanci nekad radili. Pa, smetaju svetlo od rasveta. Da, led rasveta. Možda je navikli smo stende da to radi. Moguće, možda je Rokis... Možda da znači, u hladu. To su dva tipa da ste seljaki. Ne, zato. Što, pa to je ličar higijena, pre svega, zato ti ples, pod tri je ples. Voli. Da li, ako žena vidi da katastrofalno igrate, nemate šanse da je smuvanje? Šta vi mislite? Ja igram pleske. Dobro, sad tvoje lično mišljenje, šta ona kaže? Ona kaže, što igraš, Miloše, svaka ti. Ne, da li može da bude to presudno da dođete do nekog ženskog srca, ukoliko se onako njišete, lako po ritmu, što bi se reklo, ili ste totalno... Asinhroni. Asinhroni. Da. To je baš lepo. Ne volim zavideti, ja to ne volim lično da vidim. Ja vidim, kad, na primjer, neko ne zna da igra, meni to... Pa kako možeš da vidiš da neko zna da igra? Šta oni se spremaju pa ne, vidim u tri dana da, pre... da se svađa s muzikom. Dobro, šta to ima? Pustiš nešto... Jel misliš svako da za sebe. To... Ne obraća pažnju kako igra. Ne, apsolutno sve. Ali da li ti se dopada devojka koja loše igra? Da li da, može pa, da ti se dopada suknja? Recimo, ako je kratka suknja, ako je loša suknja kvalitet, onda stvarno nemam razloga da gledam u tu suknju ili te noge. Jel obraćaš pažnju na to, da li neko ima ritma ili ne? Obraćam. Jel kažu ljudi koliko devojka ima ritma? Meni je to najvažnije. Znači, ako ona nema ritma, šta ću ja sa njom? Ja se potpuno slažem s to. Znači, ako loše igra, tak, može da izgleda nevjerovatno. Ona ako nema ritma, ona će ispasti iz ritma. Ona ispasti iz ritma. Na ritmičku gimnastiku. Gdje god njoj treba ritam. A zna se da je treba ritam, nemoj sad da kulišaš. Znači, ritam, zna se, ritam treba. Meni jedna stvar nije jasna koliko ima dosta pevačica na estradi koje nemaju ritma za igru, a pevaju. Pa da. Pa dobro. Slažem se, upravo to priču. Ali nije bitno kako ona izgleda, bitno je da ima ritma. Da. Ja znači može ja da ima ritma, da a ne mora da igra, zna da peva. Da krene da igra ranije i onda kad krene, da. Pola minuta ranije da krene da igra. Uđe i kad krene muzika, tamo nekako. Što bi rekli, ukrpi. Neću da kažem ko je Ema Lapinje. Žona kad pleše, kad ima sinkopa, ona to uradi. Da. Evo, ajmo da probam. I ona uzme sad kontra ovo. E, da. Šta će mi? Da, slažem se. U to sam se nagledao. Šta će mi? Idemo, koga imamo na vezi da vidimo? Dobro večer, kome kažemo? Reče. Dobro večer. Sreće. Če. Dobro večer. Dobro večer. Svako večer. Doktore. Ko nas je javlja? Dobro večer, doktore. Poznat mi je glas nešto. Ovdje je Vršac. Ko beše? Vršac. A, Vršac. Za Dragoljub.
Kako? Deda Dragoljub. Deda Dragoljub, e, pa jeste, da. Pa sećate se mene od prošlih godina. Kako je, Deda Dragoljube? Sećam polako, pa sigurno. Aha, dobro. Gazim godinu za godinu. Gazim godinu za godinu. Ako, samo polako, nemoj da žurite nigde. Godinu. Samo znači da. Kažite. Pre. Da. Sećate li se vi kad sam ja bio mali, kako sam izgledao? Kako ne? Kako? Pa bili ste mali. Kakav je bio? Pa mali ste mali bili. Mali ste bili tada. A sad kakav sam? Veliki. Isto mali. Isto mali, Vatgaljeviću. Krik pitanje. Krik pitanje, da. Kaj još sam desdeć? Ne. Ne. Molim. Kad je 89, kako može bude veliki? Svaka vam čast. Svaka čast, 89. Pa sećate se mene? Šta 89? Svaka, godine. Sećate se onog Marko, vica? Kog vica? Doktore. Recite. Kaže, pa kad sam vam pričao za Kineza. Jo, jeste, sjećam se. Reći ga samo godinu dana. U žuticu, a oni ga biju, a pita Renulići šef, jeli bre, što bijete pacijenta? Kaže, lečimo ga godinu dana od žutice, a on Kinez. Pa da, mi ga lečimo, on Kinez. Pa da. On Kinez. Pa jeste. Jeste dobro, znači fino, zdravlje služi sve. Odlično služi, samo sam teo da vas prijem. Jel ima neka želja da vam ispunimo neku želju? Pođeru, je dovoljno da treba nešto? Može, slobodno, samo nemojte na engleskom stranu nešto. Ma jo, bre, ja sam Piroćanac, ja jedva i srpski nam tučujem. Piroćanac iz Vršca. Ajde, može, slobodno, ajde. Šta ćemo? Zašto svi ćeš tako rano? Lepo, šta bi? Lepo, divno. Super. Lepo, kratka pesma. Dobro, i to je to. To mora da je neka iz knjige bila kratka. To je to, mora. Bezobrazno. Da. Dobro, dokle smo stigli? Anamneza moja. Dobro. Ljubljenje, veoma bitna stvar, tu ćemo se svi složiti. Ljubi, ljubi, a glavu ne gubi. Je li tako? Da. Složit ćemo se. Ljubio sam usne. Eto, tako i Miroslav reče. On ljubio usne sa kojih med kaplje. Da. Da. Možemo da idemo na Telešop jedan kratak, koji smo večeras pripremili. Partner pun razumevanja, pa se vraćamo u studiju. Novi, ne stari, neki novi. Koliko vam se puta desilo da sedite za stolom sa vašim prijateljima, kolegama, rođacima ili partnerom i da nemate nikakvu komunikaciju? Samo sedite i ćutite. Rado biste pričali, razmenili po koju reč. Mali elektronski uređaji su od vaših najbližih napravili totalno asocijalne ličnosti. Nema više graje za stolom gde sedite, ne pričaju se vicevi i dnevne dogodovštine. Nemate kome da se požalite, da vas sasluša. Nemate kome da se pohvalite na novu ljubavnu aferu, iskažete osjećanja prema šefu ili popričate situaciju iz posla. Vi biste tako rado popričali sa nekim uz kaficu, otvorili dušu, ali nemate kome. Svima su telefoni u rukama, nosevi nabijeni u ekrane i niko vas apsolutno ne sluša. Sa kim da pričate u ova teška vremena? Kome da se pohvalite? Izađete, polemišete o sportu, politici ili podelite seksualne iskustva? Tu smo mi za vas, vaš Telešop. Mi imamo rešenje za vaše verbalne muke. Tu je samo za vas i vaše oralne potrebe. Predstavljamo partner pun razumevanja. Pozovite i naručite mušku ili žensku osobu koja će vas slušati, razumeti onoliko koliko vi to hoćete. Pozovite i naručite partnera koji će vas slušati i pomno pratiti vaše izlaganje. Na vama je da pozovete odmah i rezervišete vašeg partnera punog razumevanja na 1, 3, 5, 7 ili 10 dana. Na vama je da odlučite koliko
koliko želite da vas neko sluša. Idete na odmor, piknik, daleki put. Tu je samo za vas. Partner pun razumevanja. Na vama je samo da izaberete koliko dana želite da bude sa vama. Od sada, gde god odete, imat ćete sa kim da pričate. U kolima, avionu, brodu, na odmoru, u šetnji. Uvek će neko biti tu za vas da vas sluša. Pozovite odmah i naručite. Samo za vas. Partner pun razumevanja. Ovo je dobra stvar. Kako nije? Ljudi moraće da naruče. Nema, znaš šta, toliko smo opsednuti svojim mobilnim uređajima i aparatima da mi ne možemo, razumeš. Ja sam nešto, kad bi imao devojku, mada nemam nikad, ali kad bi imao, ja nemam kome se pohvaliti. I ovako lepo platiš 1000 dinara, on te sluša pola sata. Da. Ti za pola sata vrlo možeš... Ima popust neki ako odmah pozovem. Može, da, naravno. Ima 3000 dinara ako pozoveš odmah. Da. Popust ti 1000 dinara više. Ako nemaš 1000. 1000 dinara više ti je popust. Imamo nekog na Skype-u. Kome kažemo dobroveče? Da vidimo. Ko nas javlja? Veče. Hvala me. Čene? Čene, pozdravi. Dobro veče, momci. Ej, puč. Ej. Loše vreme, loše vreme. Sneg. Jest. Ajmo telefon da vidimo ko nas javlja. Halo, dobroveče. Dobar veče, ovde je Gordana iz Vršca. Dobroveče, gospođa Gordana. Vršac večeras. Kako ste? Ovde Gordana iz Vršca. Kako ste, Gordana? Pa ja sam dobro i htjela sam da pozdravim ova dva pjevača, a posebno ovog malog Bubija, on je otud moj zemljak. Eto. Hvala od srca. Veliki pozdrav. I želim da ga pozdravim, jako je fin i dobar i želim mu sve najbolje u karijeri. Hvala od srca, veliki pozdrav i za vas. E, Bubi, pa nam nešto otpjevaj. Hoću, svakako, nikakav problem. Puno te pozdravljam i jako si fin i dobar dječko. Kad ćeš doći za Vršac, Bubi? Pa doću, evo, čim me menadžeri Granda i tamo prebace, ići ću i doću sigurno. Pa dođi. U neko skorije vrijeme i za Vršac. Hoću, a i vi dođete u kraj, jer kažete da ste iz mog kraja. Morate, da. Morate doći. Kad se vraćaš Kad se vraćaš na Bosnu? Pa ne znam, imamo ovdje obaveza, puno emisija, gostujem, ali doći, onda imam nastup u Njemačkoj pa se vraćam. Ubrzo. Kad budeš snimao spot, vod računa s kime ćeš i kako ćeš da taj spot izvedeš. Izvedeš. Važi. I kome daješ pare. Hoću. Hvala lepo. E, tako. Zna se. Pa da. Ajde, laka noć, sve najbolje ti želim, Bubi. Hvala puno, veliki pozdrav za vas. Ćao. Eto, lepo. Laku noć. Lepo kad tako ljudi zovu pa kažu, eto, fino. Hvala. I ženu pravu, fin momak. Jeste fin, kultura. Okay. Stvarno, ja ne znam šta vam, toliko ste fini. Pa neću odgovoriti ništa ni na moja namazina. Ajde, kreni. Znaš, ajde, znaš kad je gleda doktor u pacijenta sat vremena, znaš, gleda on u njegu, gleda, a pacijent se prepo. Što mene gleda? I on opet gleda, sat vremena gleda u pacijenta, nikako ne trepće. I pita njega pacijent, pa šta je doktore bilo? Kaže njemu doktor, koji ste vi znak u horoskopu? Kaže, pa rak doktor. Ha, kakva slučajnost. Kakva slučajnost? Zato mi nije slučajnost da idemo na pesmu Mirčeta. Po šinama. Jel tako, pa, jel tako? Mirče Radulović hoda po šinama, čovek. Nastavak Mickey pesme. Mickey Mouse hoda po šiljama. Tako, po šiljama hoda. Nastavak pesme ide Mile Lajkovačkom prugom. Mirče Radulović, nova pesma, novi spot, pa se vraćamo posle reklama da odjavimo emisiju. Ajmo. Bila si to, sunce i sna, nijedna nikada. Živote moj, tako ko ti nije me volela. Bio sam slep, bio sam gluv, bio sam loš i lud. Sad kao duh bez ljubavi, lutam i tražim put. Hodam po šinama, prolaze vozovi, ali nikrom da me obori. U svim dijagnozama davno sam opisan. I svaka noć silno boli, svaki dan staru ranu mi otvori. Krv da mi promene,
tu leka nema sna. Si to sunce i sna, nijedna nikada. Živote moj, tako ko ti nije me volela. Ne laže bol i alkohol, na konak sam do dna. Pa svaku čašu razbijem, ko da je posljednja. Hodam po šinama, prolaze vozovi, ali i krom da me opori. Diagnozama davno sam opisat. I svaka noć silo boli, i svaki dan staru ranu mi otvori. Krv da mi promene, tu leka nema sna. Hodam po šinama, prolaze vozovi, ali i krom da me obori. Po svim diagnozama davno sam opisat. I svaka noć silo boli, svaki dan staru ranu mi otvori. Krv da mi promene, tu leka nema sna. Krv da mi promene, tu leka nema sna. Tako je, kratke, slatke reklamice. Šta kažeš, Mačgaljević, ima li neke vesti nove? Da li je neko prošao u Ligi šampiona? Ne, prošli su svi u Ligi šampiona koji su trebali da prođu, pada kiša, klizavo je, vodite računa. Nemoj da pijete. Slojevito se obuta. I pit dosta tečnosti. Da. Da. Dobro. Imaš li neku pesmu ili možemo da krenemo sa našom čuvenom igrom? Imam pesmu za kraj, jedna fina pesma, ali objasni našim gostima o čemu se zapravo radi. Ljudi obožavaju ovu našu igru. Oni skaču sad kući, srećni su. Jedno čekaju da mi krenemo sa našom igrom. Igramo ja i ti protiv njih dvojice. Pravila su sledeća. Mi moramo da pobedimo. Da, pravila su sledeća. Ovo je ništa. Znači, vi birate, hoćete ja prvi da pogađam? Ajde, da vidimo Mirče i ja kako to ide. Šta? Šta ja tebi objašnjam? Ja tebi objašnjam. Tako je, naravno. Dobro. Evo, biraj kategoriju. Koju imamo kategoriju? Imate šta god želite. Hoćemo delove tela. Delove tela možemo. Krenimo sad. Znači ti kad pogodiš bod tebi, ti kad pogodiš bod meni. Ajmo. Jel može? Delovi tela. To je ono ti dišeš i ona se šire, bravo. To kad nekog pokazuješ na nekoga, ti koristiš taj prst. Bravo. Putula. Dobro. To ti je sa strane glave, onako stoji ispred tebe. Gde ti je nos? Sa strane glave? Nije, sa strane, s prednje strane glave ti je, to ti je ono glavno i osnovno. Tu su ti oči, nos i usta. I to ti je sve lice, bravo. To ti je kad ti kičma pa ti ispadne nešto pa ne možeš da sagneš. Bravo. To ti koristiš vrlo često, uglavnom kada razmišljaš. Mozak. Jeste. Da li ti dobro objašnjavaš ili se ja prepametam? To kad se najdeš pa ti je pun... Pun stomak, želudac. Jeste, stomak. Bravo. Vrlo lagano nešto. Kad igraš košarku, onda koristiš taj deo tela da ga zabodeš u... To ne znam, nikad nisam igrao košarku, ja sam nizak. Da ga zabodeš u... U bubreg. U bubreg, a koristiš... Slezinu. Lakat. Lakat, dobro. Dobro je. Dosta je. Pa sve sam pogodio. Ima još, bre, nije steklo. Dobro objašnjam. Ja, ja. Dobro, nema veze. E, to je ono crevo kad ne možeš da... Debelo crevo. Dođeš do kraja, ne možeš dalje. Tako, ne možeš dalje. Dobro, dođeš dalje. Dobro, ovo ti gledaš na to. Oči, Bože, kako da ne. To ti koristiš kada odeš u WC pa imaš nuždu, pa moraš da... Idem uzbrdo. Ideš uzbrdo. Dobro, znao sam. Eto, jeste otprilike, što će reći, svih 10 sam pogodio. Pokido si. Znači, pokido sam. Ovo je dobro objašnjavo, stvarno. Ne, on je fenomenal, on je najbolji objašnjavač na svijetu. On je to dokazao više puta. Novčanica od 100 eura, on kaže jedinice, dvije nule. Valuta u EU. Ali to je falsifikacija. Da li ćeš ti objašnjavati sad? Šta ćeš objašnjavati? Evo možeš izabrati. Ja ću da objašnjavam. Šta ti je najlakše objasniti, a mi ne pogoditi? Crtači, crtači.
Ne, ne, pa nećemo to. Evo, imaš sport, ajde bude zanimljivo. Sport, ajde, može. Sport, hoćeš ti da pogledaš, Mirče? Može, kako god. Evo, Mili, znači, ukoliko, kad ono, ne prođeš, ti samo okreni. Dobro. Dobro. Igraj. Stari, valjda, ja trebam da biram šta pogledam, a ne. Nema veze, sve. Ali što na glavi, nemoj da... Ajde. E, to ideš ti, da. Hoćeš ti, Bubi, ajde, izvoli. Ajde, Bubi. Pa, imaš štap i zabacuješ... Šta imam štap i za ribolov? Može se, usvojit ćemo. Sportski ribol. Klimni bal. Ne, ne, klimni, ne, ne, klimno. Nije dobro. Nije dobro. Zoram još, ajde. Dobro. Dobro. To imaš krug i imaš neke iglice i trebaš tim iglicama da pobiti. Bravo. Pika, bravo. Što moraš ti da objasnimo? Izvini, Bubi, izvolite. Ne znam objasniti. To ti je, imaš tri motke i sad trebaš s loptom da pogodiš tu motku, a ovaj stoji ispred, ima motku. I ne da držiš tom, motku. Sa tom loptom ne možeš da pogodiš te motke, oni imaju tu motku, imaju zaštitu za noge i moraš da pogodiš to. Možeš da odlučaneš, idi dalje. Ajmo dalje. Skloš je u pitanju. Skloš, pa dobro, znao sam to. Kakve motke si igraju sa skloš? Kakve motke, ali dobro. Znaš kakve su to motke? E, recimo, isto imaš ovaj... Bravo. Jači zvuk. Imaš dvojke, golf dvojke. Golf dvojke. pod vodom, bravo što kaže pod kolega vodom, kad nađeš pod vodom, plivanje pod vodom, ronjenje. Bravo. Dobro, ajmo dalje. Gnju. To sa dve lopte se igra, eto, imaš dve ekipe, može nekad uđe i treća ekipa i onda imaju dve lopte, ali nisu koševi, nego su palice. Ajde, pomozi mi je. Dve lopte i palice. Dve lopte i palice. Imaš zaštitu za kolena. Utirivač dugova. Malo je bezobrazna igra. Malo je bezobrazna. Nema, isteklo vreme. Gotovo. Blizu si bio. Blizu si bio. Blizu si, dve loptice i palica, tenis. Može. Blizu je bilo. Nešto lagan. Dve loptice. Dobro, sad mi biramo kategoriju. Kako ti biraš, valjda ja biram. Pa kako je, ja sam vama dao da vi birate, što ću da objašnjam. Da, nepravda. Evo, ja i ti ćemo da vidimo. Ajde. Ajde, crtaće. Ajde. Ti voliš crtaće. Margaljeviću, igraj vreme sad. Ajde. Hoćeš ti Mirče da objasniš? Jedan, može. Ajde. Duško Duguško, Pera Detlić. Nije. Kojot, super kojot, genije. Razmisli malo. Dobro, nos. Banana. Ha? Crtaće su u pitanju. Tarzan. Banana. Tarzan. Dobro. Dobro. Ima neku lampu. Lampu ima Aladin. Bravo! Pogrešno. Ajde, nema veze. Dobro. Nemoj da gledaš. Neću. Ajde, onaj zelenbač. Zelenbač, zeleni, Šrek. Krupni, bravo. Vidio se. Jesam, nisam, kako znaš? Ono što ima vezane... Ima Parizer takav, Parizer. Poli. Poli. Pileći Parizer. Da. Nije Gudi, nego... Gudi, Pipi. Bravo. Duga čarapa. Bravo. Ide, a što čarape? Ti stalo nešto znači čarape. Ajde, nije glupost, nije možda... One loptice su imale... O, nemoj loptice, to je neka erotika, nemoj to. Uče me za jezik, Bože, daleko. Dobro. Dobro. Ajde, šta mi... Kad kažeš svom polom organu, kako si? Šta kažeš? Kako si ujutru, kad mu kažeš? Dobro jutro. Hello Kitty. A gdje si maco, Hello Kitty? Gdje si maco, gdje Dobro, ništa gotovo, da ne bi išli uzbrdo. Sad ja se biram šta ću, ajde. Hoćeš ti da izabraš, ajde, ti si naš gost i reče gospođa fin dečko, pa zašto ne bi izabrao ti kategoriju. Izaberi najteže da pobedi. Evo, izvoli. Šta znaš najbolje? Životinje, hoćemo. To, ajde, budi životinje. To, životinje. Ajde, može, igraj, kaže se ovako, vreme kreće sad. Može ono onomatopeja? Da vidim. Ajde, vidim. Ajde, vidim. Kad je mila, nije mila, nego je... Draga. Životinje je u pitanju. Dobro, kamila, jedno grba. Moram da se nekako se objašnjavaju. Zoom mi, Ivane, ne vidim odgovore. Samo okreni. Klikni dole. Klikni dole. Dobro, dobro, njam. Dobro. Koja živo... Ovo nije vre... Ne pada daleko, ne pada daleko od klade. Ne pada daleko od klade. Ništa, ajde. Ne pada daleko od Iverka. Nije dobro. Nije dobro. Ajde. Dobro. Aha. Šta? To je ona životinja. To je onaj, Madagaskar. Lemur. Lemur! U Madagaskar. Lemur! Nosra. Pa da vam objašnjam, ništa mi objasnim. Ne sam smijel. Pa to su životinja. Ivane, primakni. Smakni malo. Klimni glavu, klimni glavu. Jače možda. Uf, vidiš. Uf, dobro. Gdje objašnjavajte malo. Pšiš ruka. Pšiš ruka.
Ništa, brate, ljudi. Ništa nema, pa ovo sve ti kaže, ti ne čuješ. Ništa, brate, brže kaže. Ništa. Dobro, brže. Nemoj mene, daj ovo. Čekaj, čekaj, mora, ovo mora ponovo. Ništa nisi ni pogodio. Pa ne, niste objasnili što. Nisi ništa ni rekao, nisi ni probao. Čutao si ko sa Liven. Sa Liven, ajde. Nije mazavac nego... Pred sudom neko, neka životinja pred sudom. Pred sudom, što kaže on. Ajde, ima, ajmo. Ima ta... Nije dobra. Mazavac nego je šta? Gmizavac. Da, nije. Gmizavac, ajde. Ajmo daj, idemo. Treba što gruplje objasniti. Ima onaj takav... medved, crno-beli. Crno-beli. Ima Fiat takav. Fiat. Ajmo. Polarni medved, šta? Da, Fiat, polarni, Fiat beli polar, medved. Tako je. Panda. Panda. Razmišljam. Ajde, pa razmišljam. Klimni, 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 klimni. Dobro. Još. Daj Ivane da vidim. A ne mene, njega. Ni vide se. Ajde vidim, šta piše ovo? Ovo je Japan za malo životinje koju ujeda samo stopala. Pikachu. Velika stopala. Samo i radi onaj piling za stopala, da. Kinkajo. Kinkajo, kako ne znaš, on živi na drve, to je jedna banana. Kinkajo. Klimni, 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 tečeno brže. Brže, brže, brže da klimni. To. Ide uzbrdo, nije. Nije plani git, nego je, šta? Kit. Kit. Bravo, bravo. Nerešeno, nerešeno. Možeš da spisati. A ne, mislim, niste stvarno objašnjavali kao što on ne. Kako mi dali japansko ovo, Kinkaju. Ovo je, tabanska životinja. Tabanska životinja. Jede samo. Tabanao. Što živi u tabanima. Mislim, nevjerovatno je jedna koincidencija. Hoćete još? Hajmo, hoćemo. Ha, Bubi, šta kažeš? Ma može. Dobro, ko će objašnjava, šta? Hoćeš ja da zanimanje. Pogađam? E, zanimanje može. Zanimanje? Ajde zanimanje. Ajmo zanimanje. To je, ajde, to je zanimljivo. Hoćeš ti, Mirče? Ajde, vrati. Ajde, Mirče. Pazi, pazi, skoncentriši se. Ajde. On ispituje društvo i naciju i on onako razmišlja i on je... Sociolog! Mislilac. Sociolog. Sociolog. Sociolog, bravo! Tako je. Bravo, ajde, idemo. Neće biti, dobro? Dobro. Ovo je... to vodi računa o parama, gde se to... Bankar, šta je ekonomista? Bankar, ekonomista, bravo, dajmo aplauz, bre! Dajmo aplauz, molim lepo! Reći se uspavala. To je Baja kad izađe na neku poljanu, pa onda on treba kroz onu kameru da slika spot, a ne slika spot, nego treba da razvuku kanap, pa da on izmere crtu... Geometar. Pa... Tu je, može, ajde. Može, kako, može, geodeta, dobro. Ovo je burazer, nema veze. To je bio Freud, brate. Ovaj potreban svim ženama. Jeste. A što ženama? Što ženama? Možemo eto, zato što. Dobro, zato što. Zato što. Ono možda pogledaš tamo, pročitaj samo. Možeš pogledaš samo, čitaj. Psiholog. Psiholog. Ej, sve pročitaj na monitor. Možeš bolje, kažem. Potreba mi je. Tako, podrite. Možeš bolje gledati. E, to vodi računa zaštita životne sredine, to nemojte đubre, otpaci, to... Ekolog, šta je? Bravo, slobodno, pusti se, pogađa se. Ajmo, idemo. Nema, ti je gotovo. Ovo ti je, ajde. Ide uzbrda. Ovo je uzbrda. Ali ja bi Bubija, Bubi ništa slobodno. Nije pogodio. Ajde, lepo, uzbrda, kao ja čovjeku. Ja sam u sve... Bubi, šta ćeš ti, Mišo? Slabo ste mu objašnjavali, da vidim šta ima još. Evo ti, hoćeš... Ali neka ti on objašnjava. Ti treba da izbaciš tu pametnicu iz sebe, znaš. Ti nekako kao da imaš neke... Stvarno prvi put igram. Imaš neke kočnice, rekao bih. Ajde. Da. Evo, biraj, slobodno. Imaš 3 sekunde da odabereš. Šta najbolje znaš? Šta te ovo... Šta onako bi... Hoćemo zatačiti, da. Hoćemo sport. Hajmo sport. Ajde. Hajmo sport. Hajmo sport. Hajmo sport. Ne, ti, a ja ti objašnjam. Da. Lele. Lele, ba... Samo pritisnite. Igraj. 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 Sport. Ne znam zašto njih dvojica jedan drugom objašnjava. Ajde, zajedno. Igraj. Ajde, gledaj u kameru da vidiš odgovor. Ne, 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 ja igram. Ovo nije bilijar, nego ono drugo. Već je 100 ima. 200 ima. Već je 100 bilijara, da. 150. Imaš crne kugle i žutu, plavu i zelenu. Snuker, ajmo dalje. Snuker. Dobro, ajmo klipni glavu. Klipni glavu, moramo brzo. Malo jače, malo dobro, super, super. Ovo je sport, to oni se kližu i udaraju onaj pak. Dobro, okej, ne leži. Jeste, idemo, jedan, jedan. Samo brže klima, idemo klimati, želimo, svi. Ovo ti je, oni izađu na ono podlogu i njih dve, ono, bacaju onako loptu i one vijače i ona, kao gimnastika, ali moraš da dodaš uz ritam neki. Bubi je nenormal, brz je stvar, uz ritam, pa je brz. Kako se rekao? Jeste, ritmička gimnastika, i do, idemo. Klimni, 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 tačno. Ovo je neka planina i oni se pentraju uz to. Pa ja šta, idemo, kidamo. Dobro objašnjava, dobro. Odličan je, dečko. Ovo ti je isto ko planinarenje, ali se ne planiriš, nego se šta se ti uz drvo se šta? Slaninariš, na primjer. Uz drvo se ti penješ, penjanje, bravo, kidamo, idemo. Tako je, idemo brze.
ovo. Imaš dve lopte i palicu i onda sa tom palicom treba da, da te dve loptice ubaciš u rupu. Rup. Utirivaš dugo. Tačno! Utirivaš palice. To je strani Pobeda. Film, dva je oslova. Bravo. Ajde, zanimljiva igra. Zaista, samo da si ti malo brži, pa da nismo potrošili pola sata. On je jedan pod stresom, on ne zna što ali je. Dobro, fenomenalno, stvarno, šalim se. Mislim, prvi put se susrećeš. Prvi put sam u emisiji i ovaj... U to ime živio. Zaista, u to ime živio. Lepo smo se zabavili. Do sledeći put će na vezbu kuće živjeli. Da možemo nešto da prodržimo još 10 minuta, vjerojatno nešto to predložio. Da, da, dobro. Ništa, ljudi, bližimo se... Kraju, okopnilo. Da li nas čeka snijeg napolju? Bližimo se novom danu. Šta ćete raditi u vremenu predstojećem? Bubi, šta kažeš ti? Gde može narod da te vidi? Pa evo, ja sam, da iskreno kažem, bile već pogođene turneje u Australiji. Ja sam trebao sad biti u Australiji, ali su pomjerili na septembar. Šta će, sad je zima tamo, hladno. Tako, pa meni je tako odgovaralo. Pa nije, najbolje, ide zima, stvarno. Pored nastupa u Bosni, tu svaki vikend sviram, onaj, da najavim još jednom taj nastup u Frankfurtu 6. maja. Pripremam i neku novu pjesmu koja je malo sad emotivnija. Već, da idemo to, na baladicu, rekli tako bih, malo za plese. Pravim jedan kontinuitet. Je dosta dobro sve ide sad, za sad, tako da, da svoje publici uvijek nešto pružim. I ja se nadam da će to biti kako treba i da ćemo opet imati dobar razlog da se družimo. Dobro, jesi zadovoljan? Jesam zadovoljan. Kaži mi nekako, kao da te znam dugo godina, ti si tek sad od skora, je li tako, kod nas? Da, da. Odakle mi takav osjećaj? Ne znam zašto. Pa ne znam, Koliko puta si bio? Samo jednom, je li tako se takmičio? Samo jednom. Ja sam samo jednom došao i osvojio sam treće mjesto. Dovoljno. Prvi put sam došao. Nekom je dovoljno jednom. Tako sam zavolio sam sve ljude ovdje. Tako mi je lijepo. Ti se dopada ovdje, kao da je tako. Znate šta, uvijek me pitaju na granici kad putujem, pošto stvarno svaki vikend tamo ovamo idem. Pitaju me kako ti je tamo, kakav je, kaže Saša prema tebi, kakvi su oni tamo. Dobar, ja uvijek kažem da je stvarno jest. Meni je ovdje super, osjećam se kao kod kuće. Publika me na početku ti Zvijezda Grande dočekala i zavoljela i u svim emisijama kad gostujem. A ja se trudim nekako gdje god da sam da opravdam taj uspjeh na Grandu i Dobro, kućno vaspitanje, znaš. Pa, mislim, to bi ja prepisao tome. Hvala. Vjerovatno su i takva ti je familija, znaš. Pozdravljam i ovom prilikom, gledaju nas. Pa eto, ja i pozdravljam ovog puta, stvarno imate divno dete ili brata ili sestru. Već ne znam da ne bi ulazio u familiju, ali evo, to mogu da te pohvalim, stvarno onako lično što te poznajem. Hvala od srca. Naravno, uvijek su ti vrata doktora otvorena, kad god budeš imao nešto novo, javi se, dođi, malo da. Neke asocijacije odigramo. Makar na pregled, kad dođe. Ja, pripremi, dođi, makar na pregled, da. Da dovedem kad nađem, ja ću dovesti. Slobodno da si živi zdrav, Iha. Biće tu. Ja sam imao pre 20 godina, kako mi je bilo lepo. Dobro, šta kažeš, Mrđgaljević? Ništa. Mirčeta će, pita se. Pita se. Pitajte, pitaj me ti. Pitajte, ja smijem da te prekidam. Ovo je emisija koja možete svakog da pitate. Ovo živo, jeste. Ovo je izgleda uživo, ja ne znam. Jel počela emisija? Izgleda je uživo emisija. Nije. Ovo se snija pa će biti sljedeće. Aha, dobro. Pitaj Mirčeta, šta te zanima? Znači mogu i kući da pogledam. Možeš slobodno, možeš sebe da pitaš, na primjer, kod kuće. Ja mi se da pogledam. Dođi juče. Da, šta nas čeka, Mirče, što se tebe tiče? Evo imamo pesmicu, stvarno super, zavrtelo se, sve okej, prezadovoljni smo. Pa čeka nas uskoro još jedna pesma. Jesi ti kao Bubi, baladica neka ili? Pa nije baladica, onako nešto nekog srednjeg tempa. Begin neki? Pa otprilike, nije. Neka rumbica ili onako laganije kao i ova pesma što je sad bila. Lagana rumbica, dobro. To je neka varijanta, znači ono radim punom parom, kreće sezona tek. Bogu hvala. I iskreno ne žalim se, zadovoljan sam. Ti si vredan, dečko. Roditelj, naravno, suprug. Postoje dužan odgovor na pitanje Dušanu, gdje si snimio onaj spot, na kojoj skretnici, gdje si radio, koja je to pruga? Gdje sam snimio spot, spot smo snimali na Topčideru, dok nisu pomerili vagone. Pomerili su vagone posle nekih 5-6 dana, tako da smo malo zakasnili. Nije trebalo. Imali smo. Slaša vinjak. Imali smo, da. A dobro, šta da radiš? Piješ rakiju, ne, ali vinjak bere. Da. Ja sam isto znao jednom, znam da je onako malo sam ih to potkupio. Sve se može kod nas. Ali dobro, sve može kod nas. Fini smo bili u svakom slučaju, a znajući naše železnice da vozovi prolaze na svakih
30 sekundi. Da, da, kod nas je to bilo je bezbedno. Ne, toliko ti znaš. Videli smo dva voza, ceo dan smo čekali jedan da uhvatimo u kadar voz. Da, toliko to kod nas sve precizno. Ti možeš ovde kroz vinjak flašu da vidiš da stiže voz. Ti porastu drveta možda oceniš kad si prošao prošle godine pre 10 godina. To si u pravu. Evo da vam kažem mudro. Ovaj, da vas sve pozdravlja, Vesna frizerka kaže da nas gleda. Pozdravljamo i mi, ja Vesna. Ja ne znam ko je to. E, znaš ti dobro ko je to. A, dobro. Vesna naša. A, naša Vesna. Naša Vesna iz Grada. Ona brkove što ima. Nije ta, dobro. Nije, super, super Vesna. Dobro, nadam se da je Vesna završila pa da odmara malo. Radila je danas naporno. Odmar. Kaže da svi dođemo na palačinke. Ajmo. Ja ne jedem palačinke, ako ima od praseta neka nogica. Pa u džemu. U džemu od praseta. Da, u džemu od praseta. Da li imaš li nešto za kraj? Nemam ništa, bilo je prelepo, predivno, ceo dan je bio film. Ne, mislim ako želiš da produžiš još malo. Ne bih želeo zato što Neša ima zanetu. Kaže režija, oni usplahirani čekaju, drhte da li ćeš probiti termin ili ne. Pa ne želim, prošli put sam ih stvarno iznenadio, neću da se odjavljamo polako. Hvala za večeras, toliko preuzmi lopticu. Naravno, eto, da se zahvalim mom dragom Mačgaljeviću i mojim dragim doktorima za večeras. Bili su divni. Nadam se da smo se lepo zabavili. Eto, malo smo i nešto naučili. Edukativno smo se pozabavili anamnezom doktora Švekića. Ustanovili, nemojte čačkati nos, nemojte ispuštati gasove, ostavit će vas devojka. Moje režiji želim sve najbolje. Naravno, ne znam da li će biti u sledeće nedelje u istom sastavu. Hvala lepo. Aplauzi su kasnili, tako da ćemo promeniti tonskog realizatora. Samo slogan, po meni na kraju, slogan emisije. Slogan emisije, nije lako naći posao u današnje vreme. Sledeće nedelje Dragana Katić, Vesna Milanović, doktori za nesanicu. Uživajte, ljubimo vas, volite se, zagrlite se. Ima Radovanović za kraj. Beograd noću, laku noć, prijatno ako spavate. Veselisica su...
We'll be right back.